Može, krećemo. Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u emisiju Prevečere na Informer televiziji. Moje ime je Lidija Makragić, a sa mnom je, naravno, kolega Aleksandar Baošić. I večeras govorimo o našoj profesiji, o novinarstvu, ali o ne tako lepoj strani novinarstva. Govorimo o 90-ima i o misterioznom nestanku i ubistvima novinara. Sa nama večeras u studiju su Žarko Popović Pop, bivši načelnik za krvne delikte, Nebojša Perović, advokat, i Mladen Nikolić, hemičar i bivši republički inspektor za kontrolu psihoaktivnih supstanci. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i dobroveče. Aco, dobar dan i tebi. Da, ja sam samo hteo sam da kažem, što se novinarstva tiče, nekako mislim da je to tvoja profesija, ja sam... Ipak, ti si iz neke druge branše, tako je, ali sada se baviš time. Tako je, da, učim. Nisam toliko stručan kao moja koleginica, odmah to da kažem. Dobro, vidjet ćemo koliko smo stručni zajedno. O tome će i drugi da presude, ali kada govorimo o ubistvima novinara, imamo neki podatak da je recimo od 1991. do 1995. godine ubijeno ili nestalo 158 novinara na teritoriji čitave bivše Jugoslavije. Ratni period. Je li tako? Pa da, to je vjerojatno zato što je to u tom periodu. To je za samo 4 godine. Mislim, pa dobro, mi se sada ne bi vadili neki prosjek, kao to je bio sukob u Sloveniji, sukob u Avnojskoj Sloveniji, Avnojskoj Hrvatskoj, Avnojskoj Bosni i Hercegovini. I to je taj razlog. Žarko, šta vi mislite? Pa, slažem se apsolutno sa kolegom Perovićem. Veliki broj novinara je stradao dok su izveštavali sa područja koja su bila zahvaćena borbenim dejstvima. A ovde kod nas, konkretno u Beogradu, od novinara Ćuruvije, ovoga Pantića u Jagodini... I Dade Vujasinović. Pa Dada Vujasinović se zvanično i dan danas u tužilaštvu vodi kao lice koje je izvršilo samoubistvo. Da. Tako da ne bi sad dublje zalazio u to. Ja sam bio u tom predmetu, pročitao sam sve izveštaje i sa veštačenja i tako dalje i tako dalje. I izveštaje sa sudske medicine zvanično je i tužilaštvo potvrdilo da se radi o samoubistvu. Da, to svuda piše. To je veliki protok vremena nekome da je stalo bilo to da uradi kako treba. To ipak treba postojati određena politička odluka da se to naknadno izvrše, dodatna veštačenja, obdukcija može naknada, odnosno ekshumacija može da se uradi. Moglo se uraditi. Svi su to u predizbornim kampanjama obećavali da će uraditi. Niko to nije uradio. Eto, to je što se toga tiče. Mladene, vi ste, kako vam i kaže, hemičar, pre svega po struci, ali i bili ste bivši republički inspektor za kontrolu psihoaktivnih supstanci. Kako se to povezuje sa svim ovim misterioznim nestancima, potencijalnim misterioznim ubistvima novinara? Da li je to prolazilo kroz neke vaše predmete? Ne ovde, kod nas toliko, ali pokušat ću da vam objasnim u stvari zašto je ta stvar bitna. Droga je ona stvar koja u stvari obezbeđuje materijalnu podlogu za sve druge vrste kriminala, bilo klasičnog, bilo političkog. Mi ovde kod nas, upravo sada, isto imamo, evo, juče su išli napadi svuda na mrežama na mene, baš zato što sam ukazao na to da delimično neke osobe iz današnje opozicije se finansiraju. Jednostavno, to je, finansirane su bile novcem od droga. I naravno, kada neki novinar počne da piše o tome, jednostavno, javlja se problem. Jednostavno, niko ne želi da bude otkriven, ofiran. Mi smo, recimo, najveći broj ubistava novinara imali baš u Meksiku, dok su trajali tamo ratovi za droge, jer nije tu samo što će on napisati taj i taj prodaje to i to, nego jednostavno novinari uspevaju da uhvate vezu između prodaje droge, kupovine političara, političari kupuju vlast, vlast kupuje firme, pere se novac. I zato novinari vrlo često u stvari stradaju kada krenu da ispituju puteve droge.
Igrom slučaja, kod nas 90. godina to nije bio glavni razlog stradanja novinara. To je možda povezano, lepo ste rekli, to u Meksiku. I čini mi se, ja sam našla isto podatak da je Meksiko i prednjači po tim brojevima ubistava, misterioznih ubistava novinara, koja su kako dokazana, tako i nedokazana. Kod nas je još uvek sve to visi u vazduhu. I imamo, eto, jedno malo pre smo spomenuli i Dadu Vujasinović, za koju se tvrdi i dan danas da je reč o samoubistvu. Ali koliko ja znam, videli smo i ono po onim u policiji što stoje dokazi, da je recimo pronađeno da je ona ubijena, to jest da se ubila iz lovačke puške sa 2 metra. Kako je to uopšte moguće? Da se to zavede po samoubistvu? Kako je moguće da neko... Ja koliko znam, to je pobijeno. Znači, osnova toga, jer ovaj deo, ja sam na fizičkoj hemiji se nalazi, da kažem, između ostalog i foreznika, i znam da sam ja onako jednom pričao sa nekim kolegama i znam da je baš zbog toga što je kao navodno u rani nađen filc od 2 metka. Međutim, koliko znam, posle toga je rađeno veštačenje. I ono je pokazalo da je ipak bio samo od jednog. Kažem, ovo je nešto što ne znam da li se nalazi u predmetu, da li je, ali, kažem, na osnovu toga se pojavljuje ta tvrdnja, jer zaista da, nemoguće je da je neko iz lovačke puške 2 puta puca u sebe, ali... I kako može neko da puca u sebe lovačkom puškom? Koliko je to teško da se izvede? Lako. Čovjek ako hoće se ubije, lako. Mislim, ali naravno ne 2 puta. Ali kažem, ja koliko... Samo sam negde, eto kažem, našao to je s kolegama ovamo na fakultetu kada smo nešto pričali, da su oni rekli da je uređeno veštačenje i da nije dokazano da su bila filca od 2 metka. To je dopunski nalaz i mišljenje i koje vjerojatno je komisijski posle se radilo. I to se radi, nije sad to nešto posebno što je rađeno samo u tom predmetu, nego u većini predmeta gde se javi nedoumica u odnosu na osnovni nalaz i mišljenje ili ako je rađeno samo od strane jednog lica, onda sud naloži komisijsko veštačenje gde je tu više stručnjaka, mislim, sudski veštak. To su stručna lica iz određene oblasti. Sad možda bude biologija, možda bude medicina, možda bude oružje, automobili i tako dalje, i lica koji imaju stečeno obrazovanje, koje su upisane u imenik stalne sudske veštaka, a sa druge strane možda bude i neka ustanova. Zavisi ustanova koja se bavi ekonomijom, možda bude fakultet i tako dalje. I onda se radi dodatno da bi se sve nedoumice otklonile. I verovatno je u tom slučaju tako bilo da je nakon toga rađen dopunski nalaz i mišljenje i da se utvrdilo da je od strane jednog metka dogodio taj žalostan, da kažem, i nesrećan čin. Sad, šta stoji iza toga, da li je nekad bilo, mislim da tu najtačnije podatke ima Žarko. Htio sam, Žarko... Načelnik za krvne delikte. Šef odseka za krvne delikte. Htio sam da vas pitam baš kad ste... Godinama bio na prvi u susret tim žalostnim i tragičnim događajima rešavanja života i od strane drugih lica i kada neko sam se više. Htio sam da vas pitam, izvini Lidija, htio sam da pitam, baš kad smo kod slučaja Dade Vujasinović, koliko vam je poznato i kako uopšte gledate na to što je Ražnatović tada, Željko Ražnatović, zapretio? Ako te zanima ko je sledeći, napiši da si ti i da sam ti ja to rekao. A onda je Dada tu rečenicu citirala u svom tekstu. Kasnije se desilo šta se desilo. Ona je malo kritički pre toga gledala i na ceo taj Arkanov koncept postojanja i sve ostalo, a onda je istraživala ta misteriozna ubistva i nestanke novinara, pa je onda i jednom prilikom pitala Arkana o to. A koji su nestanci novinara, ako možete da mi kažete, misteriozni bili u Beogradu? Sem ubistva Ćuruvije, to je ubistvo bilo, nije bio nestanak, i ovog Pantića u Jagodini. Koji su to još misteriozno novinari nestali u Beogradu? Da li možete da mi kažete? Govorimo o Beogradu, je li tako? A o Beogradu, ja sam radio u Beogradu, nisam u Lazarevcu. Nije bilo misterioznih nestanaka. A nije bio ni jedan misteriozni nestanak u Beogradu, sem, kažem, ubistva Slavka Ćuruvije, koji je ubijen, što kažu, dok je bio u društvu sa svojom suprugom, i ovog Pantića u Jagodini, što je ubijen u ulazu svoje stambene zgrade. Nijedan drugi misteriozni nestanak nije bio nijednog novinara.
da je meni barem poznato. Bila je jedina otmica ovog vlasnika tabloida. Kako... To je namirivanje para bilo i da, kad se bilo to i ubistvo radilo... urednika dnevnih novina u Podgorici. Mislim, u Podgorici, da, Podgorici. Duško Jovanovića. Da. Jeste. Koji isto također nikad nije rešen. Tako je. Zvanično. Do dana današnje. Da. A nijedno misteriozni nestanak nije bio nijednog drugog novinara. Dobio je Marić batine u Mažestiku. Mislim, batine, udario ga jedan Arkanov pripadnik zato što je Marić isto nešto tako prozivao negde Arkana. Ovaj mu je čovjek prišao dok je bio s Arkanom u društvu i udario ga pesnicom u glavu. To je bilo i imao je Tijanić direktnu pretnju od Arkana, isto ono što bi rekli face to face. Mm-hmm. Isto ga Tijanić je nešto prozivao Arkana i rekao mu je Arkan, vidi, jednog dana će ti prići jedan čovjek u crno obučen, kratko ošišan i pucat će ti u glavu. Ali to je više ovako bila verbalna jedna pretnja i koja se nije, hvala Bogu, nikad obistinila. Pokojni Tijanić je preminuo prirodnom smrću. A kada već pričamo o tome, onda ova rečenica koju sam spomenuo, da. Ako te zanima ko je sljedeći, napiši da sam ti ja to rekao. Dobro da vam kažem, kod ozbiljnih kriminalaca, nikad neće javno on da dođe da ti kaže da će da te ubije. Nego ako to ima tu nameru da uradi, to će uraditi na vrlo jedan diskretan način. Kad kažem diskretan, mislim na to da nikakve tragove iza sebe niti bilo šta neće ostaviti. A ovo je vrsta traga, ako je tako rekao Dadi Vujasinović. Tako da to može biti više onako jedna vrsta pretnje. Nemam nameru nikoga da branim, nego realno pričam. Naravno. Kada se desilo, kada je nama javljeno da se u stanu nalazi telo preminule Dade Vujasinović, uviđajna ekipa policijske uprave grada Beograda je otišla na lice mesta sa istražnim, tada je bio još institut istražnog sudije, jeste, odradili su uviđaj, njeno telo je preneto na Institut za sudsku medicinu, urađena je obdukcija, forenzika je odradila obradu lica mesta i utvrđeno je da se radi o samoubistvu. I to je tako prosleđeno tužilaštvu. Mi se nismo bavili sa tim u smislu utvrđivanja motiva i tako dalje. Mi smo imali jednu ekipu inspektora koji su tesno sarađivali sa sudskom medicinom i sudska medicina je dala zvaničan nalaz koji ide direktno tužilaštvu, ne policiji, da se radi o klasičnom samoubistvu i da je na ovoj toksikološkom nalazu pronađena je određena količina sedativnih supstanci u njenom krvi, kao i lekovi u stanu koji pripadaju grupi ovih antidepresiva. Sad, ja opet ostavljam mogućnost da se radi o nekoj manipulaciji. Mislite, manipulaciji... Naravno, sa dokazima i svim tim izveštajima i tako dalje. Ostavljam prostor. Nije sve to na policiji. Tužilaštvo je glavna karika u celoj toj priči. To je prava adresa gde treba tražiti informacije zašto je to tako urađeno i naloženo da se uradi. Vezano za Slavka Ćuruviju, jel mogu da nastavim da pričam? Naravno. Za ovog Pantića novinara, to su radile kolege iz MUP-a Srbije, pošto je to bilo u Jagodini. Ja koliko znam i koliko sam upoznat sa tim predmetom, čovjek isto otvoreno pričao o tim raznim privrednim malverzacijama kada se radilo o privatizacijama i tako dalje, otvoreno pisao. Da, spominje se da je pričao o Jagodinskoj pivari. Jagodinska pivara se tu najviše spominje. Došao je, ušao je u svoju zgradu, NN izvršilac je prišao i više ga puta udario najverovatnije nekim tupim predmetom u predelu glave koje su prouzrokovale trenutnu smrt. To je ono što je meni poznato. Vezano za Ćuruviju sam direktno bio uključen u tu priču, posebno kada je bila akcija Sablja, gde sam direktno razgovarao sa tadašnjim načelnikom resora državne bezbednosti Radetom Markovićem i načelnikom Beogradskog centra državne bezbednosti Milanom Radonjićem.
Šta ste saznali? Saznali smo sledeće. Slavko Ćuruvija je stavljen na operativne mere tajnog praćenja po odobrenju državnog tužilaštva. Znači, to niko na svoju ruku nije vodio. Imaju odobrene mere. To je posao svake tajne policije. I to se dešava kada imaju prosto osnovane sumnje. Slavko Ćuruvija je ostvario kontakt sa nekim američkim državljanima u vreme agresije na našu zemlju 99. godine aprila meseca. I našu službu je više interesovalo ko su ti državljani i po kom osnovu borave u našem zemlju. To je zavedeno kao operativna mera Ćuran. Milan Radonjić, koji je vodio tu akciju, pošto je bio načelnik Beogradskog centra DBA, pričao mi je da su ga pratili te njegove kontakte i tako dalje, sve ono što podrazumevaju te mere, i da ga je jedno popodne, kad je bio u kući, obavestio Stevan Nikčević, doskoro direktor SDPR-a, tada njegov zamenik, kaže, šefe, ubili nam ovog čoveka što ga radim. Što je jako čudno bilo čoveka koga držiš na operativnim merama da priđe neko i da ga ubije. To odmah daje sumnju da su to neki ljudi iz tog okruženja mogli tako nešto da urade. Mi smo podvrgli poligrafskom testiranju Milana Radonjića, koji je prošao, da kažemo, poligrafsko testiranje. Rade Marković je odbio poligrafsko testiranje jer je sumnjao, kako je on rekao, ima i pravo na kraju krajeva po zakonu, to zna kolega Perović, da odbije poligrafsko testiranje. Dakle, može da se odbije... Naravno. Pa poligrafsko, ja izvini, nije dokaz čemu služi bolje... Operativna indicija. Kada je policija u nedoumici oko nečega, onda se pribegava tom poligrafskom ispitivanju da bi eventualno otklonili sumnje, jer ima samo neki blagi stepen da je moguće da je to neko lice izvršilo i onda se ide poligrafu da bi u potpunosti otklonili i da bi radnja krenula u nekom drugom smeru, da ne bi gubili vreme, da kažem, ili da bi nastavili tim putem. Poligraf nije pouzdan zato što on reaguje na osjećanja, na uzbuđenje, na emociju i tako dalje. I on je isključen. Disanje i rad pluća. I on je isključen uopšte kao bilo kako... Ne, nije dokaz. To je samo jedna operativna indicija policiji. Ništa drugo. Kod nas je popularno sad u javnosti da se priča o tom poligrafu kao da je Sveto pismo, ali poligraf je apsolutno nepouzdan. Ni DNK nije više Sveto pismo, a ne poligraf. Evo se samo da završim vezano za Ćuruviju. Mi smo uhapsili tu i tada i Ratka Romića bili i celu tu ekipu koja je bila zadužena. Međutim, znate šta, vi nemate ni jednu mogućnost da ih uvežete u krivično neko procesuiranje. Nema uopšte. To su sve bile manje više pod pritiskom medija se to radilo. Nijedan dokaz nemate. Nemate sredstvo izvršenja. Nemate očevice. Ima Branka Prpa koja je na kratko vreme videla čoveka koji je pucao i koja među svim tim fotografijama onih ljudi koje smo mi sumnjali da su učestvovali u tome, ona nikoga od njih nije prepoznala. Čak niko nije ni sličan bio. Tu je bio i Kurak koji se tereti da je u bekstvu i cela ta ekipa. Nikoga ona nije prepoznala. Sad znate vi kako sad imate načelnika Beogradskog centra državne bezbednosti, imate načelnika resora državne bezbednosti koji objašnjavaju da su to radili dobro. Njima je to po zakonu dozvoljeno da primene tu meru tajnog praćenja ili prisluškivanja, ali pošto državno tužilaštvo to odobre. To je sve bile mere njihove koje su preduzeli u skladu sa zakonom. Posle formirana ova komisija koju vodi vaš kolega Veran Matić i grupa policajaca koji su radili na tome i došli su do istih saznanja do kojih smo i mi mogli otprilike da dođemo. Evo, ljudi su pušteni sad na slobodu, čeka se odluka apelacije, pa vidjet ćemo šta će biti. Ja ne znam da li oni imaju neke validnije dokaze ili nemaju, pokazat će sad ova apelacija, ali oni su svi na slobodi. I koliko je moguće doći do tih novih dokaza posle toliko vremenskog perioda? Jako teško. Cela priča se bazirala na tome.
da je Legija negde rekao u prisustvu nekih ljudi, ma da, Ćuruviju su uradili ovi Radonjini, misleći na Milana Radonjici. Znate šta? To je kolokvijalno rečeno. Znači, to je reč na reč. To ne znači ništa. Bez dokaza ništa. Ovo, pazite, može se postaviti, ajmo i ova teza. Šta ako je Ćuruviju ubila strana obaveštajna služba da bi se pojačao animozitet? To je u vreme NATO bombardovanja. A baš zbog toga što ste spomenuli da se ubistvo desilo tokom mera... DB-a. Da. Pazite, njega je radilo... Da vas pitam, da ovo baš ovo što ste... Njega je radilo 30 ljudi. Možda je neki otuđeni deo naše službe to uradio za nečiji račun. Ajde sad, ja to... Možemo da nagađamo. Ne... To postavljam verziju događaja. Jasno, jasno. Nema dokaza za to. Ali naravno je da je tu najveću sumnju izazvali pripadnici službe državne bezbednosti. Ali malo je nelogično da ti nekog držiš na merama 24 sata i da ti neko pred nosem ubije čoveka koga operativno obrađuješ. To je malo čudno. Isto za Dadu Vujasinović. Trebalo je utvrditi motiv zbog čega je ona samoubistvo uradila. Iz ličnosti žrtve i kod ubistva i samoubistva izlazi za ubistva ubica, a kod onoga koji izvršio samoubistvo direktno, kad odradiš njegovu ličnost sa svih aspekata njegovog života, dobit ćeš i motiv zašto je neko izvršio samoubistvo. Jer ako neko otvoreno tako nastupa, piše, radi, znači da ona nije bila u nekoj psihičkoj krizi ili da imala nekog posebnog straha. No. Jer da bi ni, znači da ima neki strah, ne bi pisala o svemu tome. E sad, to je istraga je mogla to da pokaže. E da, sad, da li je bilo želje da se to tako nešto uradi? Nije. Evo, Marić je dobio pesnicu u glavu, niko Arka nije odgovarao za to. Jasno. To su takva neka ludačka vremena bila. Ne znam kako da objasnim. Ali u to vreme i za pretnju konkretno, i za to što je Dadi pretio, i za to nisi u to vreme mogao da odgovaraš samo na osnovu pretnje. Da vam kažem, to je reč na reč. To što je Dada rekla da je Arkan rekao, on može da kaže sutra nije tačno izmišljen. Nema dokaza. Nema dokaza. Eto. I završi se cela priča. Kako dokazati to, Nebojša? I Žarko je spomenuo u više navrata da je u slučaju Dade Vujasinović tužilaštvo ostavilo da to tako ostane. Šta je tu moglo da se uradi da se taj slučaj do kraja ispita? Pa, da kažem, i Žarko bi to isto podrobnije rekao šta može da se uradi, ali to je otkrivanje dokaza, kontakti koje ona prethodno imala, život kako je se odvio... Razgovor sa kolegama. Šta, kuda, kako. Postoji kriminalistika se bavi time. Postoji 10 zlatnih pitanja, tako se kaže, u kriminalistici. Ko, šta, gde, kako, s kim, o kome, o čemu i tako dalje. I na odgovor na tih 10 zlatnih pitanja dobija se taj profil o kome Žarko govori. Međutim, tako je. Kako je bilo, ostaje pretpostavka da li je u tom slučaju, pa i u nekim drugim slučajima, iako nisu novinari, kada se desilo nešto, ostaje uvek do kraja nerazjašnjeno i nije česta, ali dešava se pojava da neki tragični događaj u smislu samoubistva ili ubistva ostaju, što bi ranije rekli, za navijek nerazjašnjeni. Evo, samo se izvinjavam, Peroviću. Mi imamo sa mog odeljenja su ubijena dva policajca iz Zasede. To nikad se nije desilo u ovom regionu. To su akti terorizma. Dragan Radišić, inspektor naš 1. februara 1996. godine ubijen ispred ulaza svoje zgrade. Bivši načelnik mog odeljenja Dragan Simić ubijen je takođe maltene ispred svoje zgrade. Nikad nije rešen. I pored najstrašnijih napora našeg odeljenja, čiji su oni pripadnici bili, nismo mogli ništa da uradimo. Čak i naš tadašnji načelnik krvnih delikata, pošto mi tada nismo imali tehničke mogućnosti da stavimo neke ljude na telefonske mere,
da bi čuli sadržaj njihovih razgovora. Otišao je upravo u državne bezbednosti na neki način da on eto, zamoli te dole ljude da podele sa nama neke informacije, jer su oni imali mogućnosti tada da prisluškuju i tako dalje. Oni su mu rekli nije ino faktor u pitanju, tako da mi ne bavimo se tim stvarima. Pazite, ubiti policajca i proći jednog elitnog odeljenja Beogradske policije i bivšeg načelnika tog odeljenja ubiti ispred kuće, to za njih nije bitno. To je akt terorizma. No. I tako te otkače. Znate? Pa je u poslu ubijen i general Buha, pa je ubijen Radovan Stojičić Badža, pa ministar odbrane Pavle Bulatović, pa direktor Fudbalskog saveza Jugoslavije Branko Bulatović, pa generalni direktor JAT-a Žika Petrović. To su sve akti terorizma. Da bi kruna bila ubistvo premijera Zorana Đinđića. Znači, to je moralo na najstrašniji način da se vrati. Kad jedna država nema volju i spremnost da se suoči sa takvim stvarima, to mora na loše da izađe. Brojni su razlozi toga, da ne bi sad ja ovde držao banku, ali možemo to nekom drugom prilikom... Da bude posebna tema. Jeste, to jeste svakako posebna tema. I Mladena, sam htjela da pitam baš za ovaj slučaj Dade Vujasinović. U nekom momentu je bilo i tog dokaza da je pronađena još jedna DNK na toj sofi, odnosno na toj fotelji gdje je ona sedela. Pitao sam ja to. Navodno, tragovi druge krvi su nađeni tu. Pazite, mislim, to bi... po meni, da bi bilo relevantno za slučaj, onda bi se vidjelo na njenim noktima, našli bi se neki tragovi da se borila sa nekim, da je tog nekog povredila. Ovako, trag krvi tu može, ne može da se utvrdi da li je to svež trag krvi, da li je to od pre 15 dana, mjesec dana, dva mjeseca. Znači, ovdje su u želji da se pokaže gdje možda, ja kažem, možda je zaista i verovatno je došlo do samoubistva, ali i da se na neki način opere koleginica koja je tu sa njima bila. Ne, nije se ona ubila, nju su ubili. Onda se hvata za bilo šta. Ne, tu je filc iz dva metka, ima tu i drugih tragova krvi. Vi kada sklonite to, znači priču o drugoj, o drugom tragu krvi i o navodno dva metka, znači, pitali se, u razgovoru je bilo kao da li se čovjek može ubiti iz sačmara. Može. Kako ne može? Mislim, ono, ljudi jednostavno na sve spremni. E sad, vi kada kažete bila su dva metka, onda da. Ne može čovjek dva puta da puca u sebe. Ali, ovdje može, sada, ovdje sada vremena... Ali može, imaju dva ona, da kažem, okidača. Jedan služi za pojedinačno ispaljivanje patrona, a onaj drugi služi da se oba istovremeno da opale. Aha, pa u slučaju... Sad, to su detalji, a stvarno veliki je protok vremena, ne mogu da se setim, jer nismo se bavili sa tim predmetom, što bi rekli malo dublje. Imali smo masu ubistava mi u tom, nažalost, periodu strašnih ubistava smo imali, radili smo i tako dalje, ali kažem vam, to je sve moguće. Bila je priča i da je Ana Mladić da je ubio Arkan. I ta je priča isto bila. Što je nonsens jedan najstrašniji na svetu. Ja sam rekao na jednoj isto televiziji koja samo ima nacionalnu frekvenciju da je Anu Mladić ubila strašna jedna antipropaganda koju je tada sprovodio Studio B protiv generala Ratka Mladića i borbe našeg naroda u Bosni i Hercegovini protiv islamskog fundamentalizma. Ne muslimana, nego islamskog fundamentalizma. To su bile priče. Ratko Mladić, krvave ruke do lakata, kolje ubija muslimane i tako dalje i tako dalje. Ta devojčica to više taj pritisak nije mogla da izdrži. Ona je studirala medicinu ovdje u Beogradu. Uzela je revolver. Sećam se, bio je to onaj 38 specijal koji je otac ostavio da ga ima u kući za samoodbranu. I ubila se devojka. Sad da vam ne objašnjavam tehničke detalje, da ne oduzimam vreme. Izvinite, Nikoliću, što sam vas prekinuo. Zanimljivo je iz ove perspektive, evo, na primjer, upravo sada razmišljam, mnoga ubistva koja su zgodno iskorištena
imaju tu jednu zajedničku nit, a to je, da kažem, neisplativost da tog nekog ubijete. Ma koliko smešno bilo. Pazite, jedinu korist, daću primjer, od ubistva Slavka Ćuruvije, u tom trenutku mogu da imaju oni koji su nas bombardovali. Jer on više u tom trenutku nije ništa mogao da njima pomogne osim svojom glavom. Oliver Ivanović na Kosovu, ja ću biti onako vrlo iskren, znači, on nije bio nikakva opasnost po srpsku vlast na Kosovu. Njega su, koliko znam, Albanci držali u zatvoru malo, do malo pre toga, pošto nisu našli neku drugu korist, onda ćemo mi da sada uzmemo, da ga ubijemo i onda ćemo da optužujemo stalno medijima ovo. Isto, pazite da vam kaže nešto. Ovo u Rusiji, sada gde je ubijen vođa Wagnera, ne verujem da su Rusi to uradili. U tom trenutku to se njima ne isplati. Mislite da se to koristi kao manipulacija? Mi uvek imamo da Anglosaksonci, gde su nešto upleteni, iznenada taj koji je navodno sa njima, strada. Kada više nije koristan. Biću iskren, mislim, i oko pokojnog premijera, iako tu, kažem, mnogo je priča, jedna od osnovnih priča jeste ta o drugom ubici koji je iz Birčaninove pucao. Meni samom tu ta priča da su ga ubili, ne znam ni ja, možda jesu. Jesu možda i bili uključeni kao plaćeni ubici ili nešto, ali kao politička organizacija, sumnjam iskreno, znači previše liči. Sjetite se Ukrajina. U Ukrajini su bili 2014. godine izbori. Pobedio je kandidat koji nije bio po volji Anglosaksonaca. Šta su radili? Poslali su tamo snajperiste koji su pucali po demonstrantima koji su protiv njih bili, optužili vlast u Ukrajini da su oni poslali i pucali tamo na Majdanu po ljudima i smenili legitimno izabranu vlast. Pa to je nešto što ovde takođe je postala priča pre jedno godine i po kada je bila ideja da se napravi kamp ispred predsjedništva. Postala je priča i indicije da će se pojaviti snajperisti koji će pucati po opozicionim demonstrantima dole, da se optuži vlast da je... Pazite, vlasti se to ne isplati da uradi. Znači, ovde svuda imamo ta čudna ubistva za koje medijski se optuži, da kažem, neko da je to uradio, iako kada logično razmišljate, taj neko nema nikakav interes da u tom trenutku to uradi. Tako da treba biti oprezan. Jako, kažem, ubistvo Ćuruvije po meni neko ubistvo unutar iste kuće. Svi znamo, pogledajmo tamo snimak, Slobodan Milošević je postao poznat kad je rekao niko ne sme da vas bije. Dok to izgovara, s jedne strane stoji Slavko Ćuruvije, s druge strane Naser Orić. A s druge strane Naser Orić. Znači, gledajte, mislim, to su sve neke vrlo specifične stvari, tako da možda i nema nekog komplikova. Da, slažem se. Pored, kao što kažete, Slobodana Miloševića, kada je držao taj čuveni govor na Gazimestanu, je stajao baš Slavko Ćuruvije i on je jedini možda urednik koji je imao tu mogućnost da krene sa njim dole i da stoji baš pored njega kada izgovara te reči. Da, čak ako se ja dobro sećam, ja sam baš bio mali u to vreme, ali kasnije, kada se priča o slučaju Slavka Ćuruvije, spominjano je kao da je on izdajnik, da je takav narativ bio i onda je, ne znam sad, da mogu da setim koja strana to koristila kao argument za napad na vlast, da je to bio izgovor i da to potvrđuje da ga je država ubila. E sad, i onda kad pričate o ovome i uopšte sa teorija zavere, ono, dok pričamo, moguće je da su Amerikanci, isti ti državljani s kojima je on bio u kontaktu, zapravo uradili to da bi pomutili totalno celu priču. Zato ja kažem, gotovo ako je stajao na... Posle 25 godina je vrlo teško sa sigurnošću reći, jer ako se pojavi novi neki dokaz, pitanje je koliko taj dokaz ošte je validan, a nije veštački napravljen. Mislim, mi sada imamo tu modu, da se razumemo, evo, malo pre smo nešto komentarisali baš oko ovog suđenja za navodna silovanja koja su bila.
glumica akademije ovoga onoga. Da. Gledajte, pa vi već par sati posle silovanja, ukoliko se ta devojka istuširala ili nešto, u praksi vi više ne možete da dokažete to silovanje, osim, verujte mi, to se desilo. A da neko posle 15 godina kaže, pre 15 godina sam silovana, verujte mi, pazite, možda jeste. Ja ne dovodim to u pitanje. Ali razumno kada... Treba dokazati. Kada razmišljate, osim toga, verujte mi, koji dokaz još postoji? Pa znate, i ova devojka koja je također rekla da je silovana, ona mi je svedok. Znači, nas dve smo se dogovorile i rekle, e, ono si je silovao, ja ću da potvrdim tvoju priču, ti ćeš moju. Ja se izvinjavam. Moguće uopšte da ta osoba može da se tretira kao svedok. To je moda koja je nastupila na zapadu da bi se pokušalo urušiti jednostavno i to porodično, porodica kao osnova društva, gde jednostavno je dovoljno da nekoga optužite za nešto. Vi svaki dan sada imate, evo sad, Robert De Niro, tuži ga njegova stekinja zato što je viko na nju. Kad je viko? Pre 10 godina. Ja se ne bi sećao da li sam vikao na nekoga pre 10 godina, kamo li da to dokažem. I onda ta priča gde mi imamo, vi zaboravljate anglosaksonsko to pravo, gde imate i ta neka suđenja koja su, kako da kažem, privatna. I gde ta porota, na primjer, će jednostavno da poveruje ili ne poveruje nekome i da taj neko bude osuđen, recimo, da plati, ne znam, 10 miliona dolara odštete, gde u suštini, što se države tiče, on nije ni optužen, ni kriv. To su neka maltene privatna suđenja. To je nešto što postoji kod njih u tom njihovom anglosaksonskom pravu, gde jednostavno će poruto na osnovu svog mišljenja reći kriv je ili nije kriv. Jasno. Mi se vratimo samo, izvinjavam se, na Ćuruviju za kratko. Nama se dosta spočitava da smo mi to izmanipulisali, tu istragu, policiji. Zašto nismo izmanipulisali za vreme Sablje moje odeljenje, znači? Rešilo je Ivana Stambolić. Pronašli smo i kostur. Znači, zacementirana, što bi rekli prijevi. Ne, na Avali, na Fruškoj Gori. Rešili smo Ibarsku magistralu sa materijalnim dokazima. Rešili smo pokušaj atentata na Vuka Draškovića u Budvi. Zašto onda ne bi rešili i Ćuruviju? A pazite, iza svih tih zločina koje sam sad naveo, stajala je direktno država. Lepše je reći tadašnja vlast. Tadašnja vlast. Država to smo mi. Ajde, vlast je jedno, država je drugo. Kolokvijalno se to tako kaže. E, pogledajte sad ovo. Ja sam to jutro, kad su pohapšeni ovi momci iz JSO-a, došao i razgovarao sa tadašnjim komandantom JSO-a, Dušanom Maričićem, Gumarom. Ušli smo u jedan razgovor, nije bitno, on je počeo da plače, isplako se jedno 10 minuta i onda se, što bi rekli ljudi, otvorio i počeo da priča. Kad je ispričao ove navedene zločine koje smo rešili, ja sam ga pitao, vidi, sve je u redu, ovo, to su, ja sad normalno kažem, to smo mi sve znali što si nam ti sad ispričao, nego jedino nam je ostao ovaj novinar, reku Ćuruvija, da nam to još ispričaš, misleći da je neko iz te iste ekipe imao petlju da to tako uradi. I on kaže, pa gospodine, koja je razlika ako sam ovo sve ispričao da i to ne kažem? Ne ispričam. Aha, jasno. Što je sasvim logično. Da li ja priznao da sam ubio četvoro ili petoro ljudi, sasvim sve jedno. Jasno. I to je tako, verujte, ostalo. Znači, imali smo ih sve tu. Imali smo JSO, imali smo Radeta Markovića, imali smo Milana Radonjića, imali smo Ratka Romića. Ali jednostavno, znate, ne možete sad... Kako? Nemate, što bi rekli ljudi, materijala zašto da se uhvatite tog kolega Perović, odlično, onda njima činimo uslugu, advokatima. Oni to odbrane od čas posle. Nekad nema materijalnog dokaza. Nemamo sredstvo izvršenja, nemamo očevice događaja. Nemamo ništa.
To što imaš bazne stanice, ovi sad što su pričali stručnjaci, što su radili to ubistvo, to nije nikakav dokaz. Ajde, veži čoveka za baznu stanicu, ako mu ne nađeš aparat u posedu. Da. Jasno. A za ubistvo, ja bih se osvrnuo sad i na ubistvo Pantića. Posle dve decenije niko nije odgovarao. Predsednik Komisije za istraživanje ubistva novinara Veran Matić izjavio je polovinom aprila da su poznata imena ubica, ali da su izvršioci tog zločina na slobodi, jer tužilaštvo nema dovoljno dokaza za sud. Ubila ga je naručena ekipa koja vrši samo likvidacije, koja nema nikakve veze sa motivima. To je on naveo. A još jedna stvar koju sam video, to je da je nekadašnji ministar unutrašnjih poslova Jočić na jednoj konferenciji rekao da je na kraju ispalo da je sasvim slučajno nastradao, da nije bilo uopšte naručeno u odnosu, znači totalno različite izjave u odnosu na ovo. Da, otvoriš mu lobanju na 2-3 mesta i to je slučajno. Kažem šta je čovek rekao. Tako da... Pa Jočić je poznat po tim njegovim ispadima. To ništa nije novo. Mene su tužili zbog toga, opet ponavljam. Mi smo nagazili ubicu Branka Bulatovića. I kad smo trebali na mere da stavimo ubicu, da bi produbili malo priču, u smislu da nađemo malo jače dokaze, razumete? On je obustavio to. I rekao, nije još vreme da se to radi, sačekajte malo. I mene su tužili zbog toga. A to je živa istina. Znači, nisam ja sam radio na trećem odeljenju, nego radilo nas i haj. Dobro, jesam ja bio u to vreme šef odseka za krvne delikte, ali mnogo to operativaca koji su radili na tom predmetu znaju. Znači, verujte, nijedna prljavština, kad su u pitanju takva ubistva, uvek je umešana služba. Uvek je umešana služba. U to budite ubeđeni. Ko su egzekutori? To je druga stvar. Strana ili domaća, ali služba. Strana ili domaća, ja sam rekao. Tako da ne treba tu praviti neke velike bajke. A kako gledate na to da su poznate imena ubica? Koja su to imena? Za koga mislite? Za Pantića, ovo što je Veran Matić izjavio. Lice mesta je Jagodina. Nije naša... Ne, nego da li je uopšte ikakvo saznanje? Ne znam. Verujte da mi nismo imali nikakva saznanja. Mi smo samo, ako nam kolege pošalju neki zahtev da proverimo neko lice u Beogradu, mi to proverimo i, što kažu, pošaljemo im putem ili depeše ili specijal telefonskih ovih razgovora i tako dalje. A inače, stvarno, nije da ja sad izbegavam nešto. Ja, verujte, znam ono koliko i vi znate ovo što je bilo na Insajderu. Razumete da je oko te neke pivare najveći problem bio oko njene privatizacije. I taj direktor te pivare je bio čak gost u toj emisiji i pričao je o tome. Koji je bio prvo osumnjičeni da je naručilac ubistva. Da je naručilac ubistva, verujte. Naravno da je čovek, on nije bio kriminalac, pokojni novinar, ovaj Pantić, nije poticao, nikakve kombinacije nije imao i tako dalje. Naravno da je ubijen zato što je pisao neke članke. Čak se spominje da su ga neke kolege pitale pre tog nemilog događaja da li si svestan posledice, da je njegov odgovor zapravo bio ja samo radim svoj posao, ja ne radim ništa. Šta drugo da kaže? Kao i mi policajci, koliko su puta nas pitali je li vas strah, je li se bojite osvete. Mislim, to je naš posao. Jedan od posljednjih podataka jeste da se ubica njegov krije u Nemačkoj negdje, da je to po poslednjim nekim... Da ga skriva Nemačka služba. Verujte, da ulazim dublje, bilo bi neozbiljno sa moje strane, jer stvarno ne raspolažem ni sa kakvim činjenicama tog tipa. U Ćurovi sam vam ispričao ono što smo mi kao služba saznali i ponadali smo se bili kad je ovaj komandant JSO-a otvorio ovu priču iz Ivana, znači Stambolića i za sve ovo, da će se tu i Ćurovija nekako uklopiti. Razotkriti, da. Međutim, eto, on je rekao, pazite, oni su bili Niberskoj magistrali petoro ljudi. JSO. Ubio bivšeg predsednika Republike Srbije Ivana Stambolića. Pucali na Vuka Draškovića. Razumete? I tako dalje. Što on ne bi sad ispričao i za Slavka Ćuruviju da je imao gotovo više. On je dobio, robio, pa dobio.
zašto onda ne bi isprišao? Mislim, ne bi ni pogoršao, ni poboljšao svoj neki položaj u sudskom postupku. Ali eto, meni je isto žao. Žao mi je da naša država ne sme sebi da da takav luksuz da učestvuje u takvim svinjarijama. Postoji sud u ovoj državi, postoji tužilaštvo koje će da mere da li neko loše nešto radi ili ne radi, da li je zaslužio da bude kažnjen ili ne. Razumete? Tako da jednostavno, evo i ja sam zato i naveo slučaj, moje kolege su pobijene i zasede i ni dan danas to nije rešeno. Jel me razumete? Da. I dan danas to nije rešeno. Pa sad ja mogu postaviti... I moje kolege su isto ubijeni i dan danas nije rešeno. Miša Ognjenović, koji je također čovjek bio na merama policije, je ubijen. A bio na merama policije. Ja recimo oko ovog slučaja u Jagodini sad ovako razmišljam. Čista prosta logika. To je trenutak kada sam ja za 200 maraka mogao kupiti automat recimo na željezničkoj stanici. Se prodavalo oružje svuda, mislim ono, ovdje se prodaje cigare, ovdje se prodaje, ne znam ja, sir iz Mađarske, ovdje se prodaje oružje. Tako izgledalo 90-ih, budimo iskreni. Znači, ovaj novinar je ubijen hladnim oružjem. Ono što se verovatno desilo, da je neko naručio da ga prebiju, da bi ga upozorili. Ovaj je uzo, vjerojatno se naduva, uzo je kokain. A to onda objašnjava ono što ste zjavili da je slučajno. Pazite, razumete, ubistvo tupim predmetom ili nožem je vrlo lična stvar. To nije sve jedno kada neko uzme i puca ovako nekoga. Ali možda Nikoliću se želelo da to deluje da je lična stvar. Jel bilo bi malo i suviše otvoreno da je neko prišao, palio mu jedan metak u potiljak i otišao? To bi onda bila klasična ona što bi rekli likvidacija. Da, ali ovako meni predeluje da je neko unemljen, pazite, to ne menja kvalifikaciju, ništa, i ne opravdava ni na koji način. Ja samo kažem, ono što se zaista dešava svaki čas, mislim, da neko dobije batine zbog nečega što je uradio, ovdje je to otišlo malo dalje. Znači, da možda nije bila namera da se on... Pazite, mislim, ono, imali su mi ovdje slučajeve nekih osoba koje sebe nazivaju novinarima, koji se, ne znam, okliznu o bananu, upadnu u šahtu, Surčinu, slučajno. Znači, imali su mi i te slučajeve gdje nije bila namera da se ta, dobro, nazvaćemo osoba, ne znam, drugačije. Mislim, malo je o specifičnoj ličnosti pričamo, pa ne možemo baš... Dobro, to znamo, Milovana Brkića je surčinska ekipa stavila u šaht i prebila ga. Ja, koliko znam, on se okliznuo koro banane. Pa nije se okliznuo koro banane. Stavili su ga u šak po nalogu generala pokojnog Radovana Stojičića. Držali su ga 2-3 dana da, izvinite, urinirali po njemu, ono, znate, psihičko jedno zlostavljanje i maltretiranje. To se znalo. E, tada je rečeno da se ništa ne radi. Ja vam sad to iskreno kažem. Da se ništa ne radi? Da se ništa ne radi po tom pitanju. Je li je pokojni general Radovan Stojičić, nekomu je laka crna zemlja, to naredio da se naradi. To je nama rečeno dole na krvnim deliktima. Eto. Da, sad, i kada bi se desilo da se otvori recimo taj slučaj i da se sve to pokrene, kakvi dokazi bi trebali da budu na sudu prikazani? Koliko je to teško sad posle ovoliko godina? A da li je uopšte moguće? Pa znate, sve ovo o čemu pričamo je na bazi i ostaje na bazi pretpostavke. Da. Osim... ako se neka tvrdnja može potkrepiti i uporedom materijalnim dokazima. Zakonik o krivičnom postupku i druga procesna pravila i uopšte to pozitivno zakonodavstvo koje je vezano za krivicu uređuje tako da se na osnovu pretpostavke ne može nikakav zaključak izvoditi. Jer ako to budemo primenili, onda mi svodimo utvrđivanje neke istine ili razjašnjenje neke stvari na osnovu pogovaranja i na osnovu toga da se može uperiti prst kao što se danas radi, kao što vaše kolege danas rade, gdje je jednostavno ako se neko lice liši slobode, vi ga odmah u glasilima, bili štampanim i elektronskim, osuđujete, presuđujete, na taj način se urušava i sud. Na taj način vi kao novinari onemogućavate razjašnjenje određene stvari jer nekoga unapred proglašavate krivim, što nije dozvoljeno. I zaista nije dozvoljeno, nije uputno, jer nije redak slučaj bio da se neko nevin optuži i da ga unapred... To stvara onda jedan pritisak na sud gdje se onda može izreći
dovesti do toga da se neko osudi, da jednostavno sudija nije hrabar. Nije dostojan do kraja svoje profesije, dostojan do svoje uloge. Od kad je, pazite, vi imate ubistva, recimo, koje su se desila na najviše moguće nivou u našoj zemlji. Imamo ubistvo kralja Aleksandra i kraljice Drage. I nakon toga saznajemo da je to ubistvo bilo kao tamo zbog neke tričave stvari. Kao u smislu, on je oženio nju koja nije bila plave krvi, a ako hoćemo pošteno, nisu ni Obrenovići plave krvi bili, nego su bili ljudi, trgovci. Tako da jedina plava krv koja postoji u Srbiji, koja je istorijski dokaz... Mi nismo imali aristokratiju i ne možemo imati plavu krv. To je Rašković, porodica Raškovića, on Rašković, oni su potomci, to se istorijski može dokazati. Tako da imate ubistva koje su se desila iz političkih razloga, koja su organizovana možda i od stranih službi i tako dalje. Pazite, u to vreme, tada pre 120 godina, a onda se narodu saopštava da je u stvari to bilo tamo zbog toga što je on nervirao narod zbog njegove žene. I znači, od kad je sveta i veka, tako su se dešavala i onda bi se... I uvek kada se iza pojavi neka priča u pozadini, kao da postoji neki razlog zbog nečega, pa kao možda je to zbog toga, tu se onda uvek prikriva neki pravi razlog. Recimo, konkretno, evo ja sada neku sumnju koju izražavam, ako se priča o tome da odma, ako odma ispliva razlog zbog čega se to desilo, onda sigurno nije to taj razlog. Recimo, kao imamo priču zbog privatizacije, to se onda baca, to se samo šalje smer u jednom suprotnom od onoga što zaista jeste. Znači, to je na neki, da se izrazim narodski, a da ne želim da budem nepristojan, to se bacanje magle. Bacanje magle i skretanje, što Žarko odlično zna, skretanje istrage u suprotnom smeru. A da li takve stvari... Imamo pošteni ako se kaže nemoj da radiš na tome. Tačka. Jasno. A da li takve stvari, to sve što ste spomenuli, kada pričamo o sudskom procesu koji se u tom trenutku dešava, zapravo koliko to otežava da se zaključi slučaj, da li je moguće i kako uopšte, kako izaći na kraj sa takvim stvarima kada ovo što ste pričali za novinare, pa, oni već iznose detalje kao da oni... Dosta novinara, veliki je broj dnevnih glasila, veliki je broj portala i onda je ujedno i veliki broj ljudi koji se zapošljavaju kao novinari, a da prethodno nisu prošli i istekli to obrazovanje koje je nužno ili barem iskustveno da su, koji je možda nadaren. I onda znaju da reaguju po osjećanjima, znaju da reaguju onako ishitreno. Znate, najgore pravilo koje postoji je pravilo rulje, zakon mase. I onda primetno je u posljednjih par godina da se kod nas primenjuje pravilo rulje. Masa krene i viče kriv je, kriv je. I onda svi krenu i pišu kriv je, kriv je, kriv je. A naročito što sad imamo veliki koloseum, to su ove društvene mreže, gde kada nekoga na društvenim mrežama bace lavovima, onda svi kreću po tom... Jasno. Da. Pričaju da napadaju i ostale stvari. Evo da se otučim baš... Evo sad, mogu ja da završim? Molim te. Ja te nisam jednom prekinuo. Jedino ako smatraš da možda više znaš i bolje da kažeš nego što ja pričam. Pre 10 godina je krivično delo klevete dekriminalizovano. Ostala je samo uvreda. Kleveta je upravo zbog novinarskog lobija, koji je izuzetno jak bio u to vreme, to je 2010. 11. 12. Iako je radna grupa, spletom okolnosti, bio sam tada na Zlatiboru, profesor Stojanović je bio na čelu radne grupe, gde je tadašnja vlast zahtevala da se briše kleveta, jer na taj način su otvorena vrata da se piše sve i svašta i da se bilo ko unapred osuđuje i proglašava krivim. Tadašnja radna grupa je izašla sa stavom da nije dozvoljeno da se kleveta briše. I smatruju da to nije poželjno, da se time ličnost omalovažava, da se obraz omalovažava, da se pravo čoveka na svoje ja, da kažem. Ipak je vlast tada izglasala izmene krivičnog zakonika i brisala je klevetu. Od tada je dozvoljeno sve
i svašta, i svuda, i na svakom mestu. I nemojte da mislite da možda nekad neko ubistvo se ne desi i spletom okolnosti od strane pojedinca koji uopšte nije ni od strane službe, ni od strane bilo koga, nego je jednostavno podgrejan ruljom. I ima ludaka koji će da uzmu pravdu u svoje ruke. Znači, slušaju mesecima kako je neko loš. Sećaš se, Peroviću, medijske hajke kako je bila protiv pokojnog premijera? Tako je. Ja to metaforički kažem. Njemu su vrat mazali mesecima, što kažu, sa nekom masnom tvari da bi mu lakše glava odletela. Lopov, kriminalac, naručio ovo ubistvo, mafija. Znate, to formira javno mnjenje, formira mišljenje. Da, pravi se podloga za nešto. Tako je, pravi se podloga. I kad se to desilo, mnogi su rekli, eto, to je i zaslužio. Da. Običan ovaj prost, da kažemo, narod. Pa za sve je potrebna neka podloga medijska. Tako je. I ovo, kolega Perović, što priča, to je najopasnije što neki umovi izopačeni mogu uzeti pravdu u svoje ruke. I onda ko je kriv... Smatrati da je to legitimno. Tako je, upravo tako. Bravo. Hvala vam što ste bili naši gosti, Mladene. Molim vas, eto, za sljedeći put zapamtite što ste hteli da kažete. Svakako ćemo se vas zvati na još različitih tema. Idemo na kratak predah, a onda nastavljamo sa pesmom Prevečere. Hvala vam još jednom što ste bili naši. Hvala i vama. Hvala vama. Hvala.